Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Mesec dana nakon što je Slobodna televizija dobila dozvolu za televizijsko emitovanje, kompanija SBB i dalje odbija da zaključi ugovor o distribuciji sa našom televizijom. Posle dobijanja dozvole, pravni tim Slobodne televizije uputio je dopise kompanijama SBB, Telekom i Supernova za otpočinjanje pregovora i potpisivanje ugovora o saradnji u roku od 30 dana, što je rok koji propisuje REM. Nakon što je dve nedelje ignorisala poziv naše televizije, iz pravne službe kompanije SBB stigao nam je konačan odgovor da ne žele da otpočnu saradnju sa nama. Koristeći svoj dominantan položaj, SBB grubo krši slobodu medija i na taj način opstruiše našu televiziju u nameri i obavezi da dođe do što većeg broja građana. Broj žrtava snažnih potresa koji su juče pogodili Albaniju porastao je na 25. Vlasti su navele i da je 600 ljudi povređeno u zemljotresu koji je pogodio Drač i okolinu. Stanovnici Drača spavaju u šatorima, kolima i na fudbalskom stadionu, dok se i dalje dešavaju prateći potresi. U Albaniji je proglašen dan žalosti. Snažan zemljotres pogodio je Grčku jutros u 9:25 po lokalnom vremenu. Potres jačine 6,1 stepen Richterove skale zabeležen je 258 km južno od Atine, saopštio je Geodinamički institut Nacionalne observatorije u Atini. Epicentar je bio na 20 km između ostrva Krit i Kitera na dubini od 71 km. Za sada nema podataka o mogućim žrtvama. Savez za Srbiju osudio je napad na gradskog većnika Gavrila Kovačevića i odbacio navode režima da ljudi iz Saveza za Srbiju stoje iza napada. Oni koji su na vlasti dobro znaju pozadinu napada na Kovačevića, pa krivce neka potraže u svojim redovima, navedeno je u saopštenju Saveza za Srbiju. U saopštenju je ocenjeno da ministar zdravlja Zlatibor Lončar i poslanik Srpske napredne stranke Vladimir Orlić bez ikakvih dokaza kažu da su inicijatori prebijanja lideri Saveza za Srbiju i time im crtaju mete na čelo. Pred Višim sudom u Beogradu danas je po treći put odloženo pripremno ročište petorici policijskih službenika koji se sumnjiče za propuste u obezbeđenju tokom i posle mitinga Kosovo je Srbija 2008. godine kada je zapaljena ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. Ročište je odloženo zbog izostanka jednog od branilaca optuženih, a iz istog razloga je bilo odloženo i početkom oktobra. Novoizabrana predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je predstavljajući program poručila da vrata Evropske unije za Zapadni Balkan ostaju otvorena. Naglasila je da će Evropska unija dobiti geopolitičku komisiju koja joj je hitno potrebna. Ursula von der Leyen je rekla da nova Evropska komisija treba da pokaže prijateljima na Zapadnom Balkanu da sa njima deli isti kontinent, istoriju i kulturu i da će deliti istu sudbinu. Fudbaleri Crvene zvezde izgubili su sinoć od Bayern Minhena sa 6:0 u petom kolu grupe B Lige šampiona. Beogradski tim pred gotovo punim stadionom Rajko Mitić odigrao je jednu od lošijih utakmica i od prvaka Nemačke doživeo najubedljiviji poraz u evropskim takmičenjima u svojoj istoriji. Čak 4 gola za Bayern postigao je Lewandowski, dok su se po jednom u strelce upisali Groecki i Tolisso. A da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan!